Ovo je linija kojom treba iskopati kanal od Nišave do bazena i rešiti problem. Zatvoriti vrata svim onima koji žele da politizuju ovaj prostor koji je inače pirotski, a širom otvore vrata Piroćancima koji bi da se kupaju ovde na ovom kupalištu. Poslednjih dana bili smo svedoci pokušaja, da li ponovnih pokušaja, da se sve u Pirotu politizuje, pa i gradsko kupalište. Predivno je vreme, negde je oko 18 časova na kupalištu. Eno tamo jednog čoveka i crvena zastava. Kupalište ne radi, a kako predivno izgleda, međutim, nečijom čudnom voljom, nečijom željom da na ovakav način možda stvara pometnju i neraspoloženje kod Piroćanaca, gradsko kupalište je zatvoreno i vijori se crvene zastave. Neće valjda i na ovakav način da neko uznemirava Piroćance i smatra da pravi političke poene. Kupalište je prazno, kafići zatvoreni, a ljudi su platili da ovde rade. Piroćanci su izgubili Nišavu da bi dobili ovo kupalište. Aman. Dokle tako? Hajde da verujemo da već od ponedeljka i zaista da verujemo da već od ponedeljka će nam dokazati da nije politika i da nije prepucavanje i da nije uznemiravanje Piroćanaca. Hajde da verujemo. Kuco, nemoj da se ljutiš. Nemoj da se ljutiš. Tamo preko je kompenzacioni bazen. Nišava. Tu ide taj kanal odakle treba da ulazi voda. I tu su valjda problem ti čepovi. Ako su čepovi uopšte problem. Kompenzacioni bazen. Pogledajte, u njemu skoro da nema kapi vode. Utorak je danas. U bazenu nema vode. Eto razloga. U kompenzacionom bazenu nema vode. Kako bi onda bilo ovde. Neverovatno. Vraćamo se početku priče i vodi koju su nam uzeli. U životu kažu da je ljudska sreća kad ne moraš da zavisiš od drugih, kad sam odlučuješ o svojoj sudbini. Ako budemo napravili kanal i našu Nišavu povezali sa našim kupalištem ovde kanalom ovako i našu vodu dovezli u naše kupalište, onda nam i zaista onaj bazen kompenzacioni koji je u ovom trenutku prazan ne bi značio ništa, osim Srbiji za pirotsku struju.
zatvoreni bazen. Gradsko kupalište u pritvoru. Ovo su gazde. I od njih očigledno da sve zavisi. Dragi moji Piroćanci, od njih očigledno sve zavisi. Ali da li samo od njih? Imaju i oni neke svoje. Bez komentara. Zabranjeno kupanje, objekat hidroelektrane Pirot.